Mi smo u vlogu, a ovo je... Predstav se. Šta tu radi? Šta ima tamo? Gledam Iju! Ma ne mogu! Ja sam u Sveti Petar prvi Karađorđe. A u, brate, pa ti onda imaš... Šta on je Milenko Janković? To bi pala glava. Hvala. Pala glava. Nije vidio. Pala glava. Vlog, da vidimo šta ima. Evo Mila, tvog dede. Dede. Mislim, to je traktor. Ne znam pa ja, to je traktor. Ljudi, to je traktor ako niste znali. Aj sad da nas udari voz, to će biti super. Ajmo ljudi, pokažite nam voz. Hoće ljudi vidi voz. Ubi nas, voz, prepolovi nas. E, e. Da vidi me rad. Jefe. Samo malo da kažem. Je, vidi tamo, nešto ima. E, Audi, vozi se Audi sutra malo. Audi, BMW, fokus, fokus, fokus. Evo ga, jel, ljudi, ste vidio? Kakav jelen, jesi ti normalno? Jelen, brate. A ti si jelenku, čuti tamo.